sve, samo kaži, reci šta hoćeš i život traži, dosti ne vodi me. Željka, da li ste zadovoljni vašim večerašnjim nastupom? Da, večera sam prezadovoljna, posebno zato što je moj dugogodišnji kolega otpivao sa mnom jednu pjesmu, tako da sam u cjelokupnosti prezadovoljna. Kakvi su komentari vaših sugrađana? Šta vam kaže? Pa, komentari su odlični. Znači, još nisam pročitala negativan komentar, što mi je jako drago, a najbolji sud je sud u vašem gradu. To je tako i za mene, znači najbolji sud i najveću kritiku, pozitivnu i negativnu, očekujem u svom gradu. Rešila sam dušo, pa nek se kaje, ne dam te drugoj, na sve pristaje. Da li ste vi ostvarili vaš životni san? Da li je ovo bio? Pa moj životni san je da recimo održim koncert u jednom od najvećih tih centara. E tad bi bio moj ostvaren san. A sad da li će se to desiti, neće, vidjet ćemo. Promijenili ste imidž, vi ste baviti kreiranjem. To nešto, neka vaša kreacija? Da. Yes. Da. Uz pomoć moje vjenčane kume koje ovom prilikom pozdravljam, tamo sam zaboravila, ali većinom sve sama radim. Frizuru ste promijenili? Da, ovo je prvi put, se nalazi na mojoj glavi, ali naravno prije ove emisije odrađena je proba da vidimo kako će to izgledat. Međutim, samo i meni lično se jako sviđa, a i komentari na frizuri su bili ekstra.